pitate za sve ono što niste imali priliku da pitate svih 10 meseci koliko su Marijana i Dalila boravile u Zadruzi 5 na velelepnom imanju velikog šefa, velike šefice. Izvolite, dobro veče, ko je sa nama? Halo, dobro veče. Čini mi se, imamo nekoga na vezi. Halo, ko je sa nama? Gordana, kraj telefona. Gordana, odakle nazovete Gordana? Pa iz filmskog, da kažem, trenutnog grada. Jedan je u Srbiji, jedan u Bosni, a ja sam u Srbiji ipak. Dobro nam došli odakle god. Izvolite, slušamo vas. Tako da... Pa, dotična persona, čudo, već nije prokomentarisala. Jer me čudi da me nije prepoznala. Dalila, prepoznaješ glas? Kako? A joj, ovo je kuma, bivša kuma. Bivša kuma. Sad sam se i ja setila. I kumo, vi što niste dobili vodu na svadbi. Da, to je te. Pa dobro, svako pokazuje svoje vaspitanje. Izvolite, kumo, slušamo vas. Pa da, kuma reče odblokirat će, kuma ponudi ručak, kuma ponudi sve i svašta, na kraju kao i obično. Al kuma moja zvala u emisiju... Sve je laž. A kuma moja zvala u emisiju da pljuje po meni dok sam ja na moru. Nema od ručka ništa, kuma. Nismo se tako dogovorili. Tvoj ručak, pa ja s tobom u životu ne bi ručala. Pa dobro, bila si pristala sad malo kad si vidjela sam ja izradila, sad dok ćeš prič. Pa kad nisam ručala, to si se malo... A u koliko ja ljudi nosim na leđima, je li moguće? Malo si se zeznula. Da ti kažem, ja uopšte nisam slikar naivac, kao što ti misliš, da možeš da veslaš kako ti hoćeš. Joj, da te bar plaćaju za ove pozive, pa bi te i razumjela što imaš toliku želju da se uključuješ s nekim. Da, napustila sam, da ti kažem, filmski festival, gde sam se družila ceo dan sa ljudima i tekako pametnim, što kažeš, školovanim, obrazovanim, tako da, ali sam se ipak javila da kažem da bivša kuma bila lažljivica i ostala lažljivica. To je to. A meni nije stalo do ručka. E, trenutno su Sarajevo država SFF. Niti bi u životu. U stvari, uskoro, mislim da počinje ovih dana, tako da makri muzo odemo sada. Idemo festival. Obavezno, festival SFF. Tu je sadašnja kuma. Da. Šta kažeš? Evo imamo sadašnju kumu, ako hoćeš malo u rat s njom da uđeš. Pa sadašnja kuma mi je prenijela pozdrave od tebe. Ju, gospođo, pa vi ste nju prvi pozdravili. Ako ti je to sadašnja kuma, ona mi je prenijela pozdrave od tebe. Ovo je moja doživotna kuma, ne samo sadašnja. Evo, mi vas puno pozdravljamo, ljubimo, šaljemo, samo mi širimo ljubav nas dve, tako da... Šaljemo pozitivnu energiju za Šabac. Pa da ti kažem, Marijana, žao mi je što, mislim, nisi ti ruku na srce ni za šta kriva. Što moram jednostavno tako da kažem, ali večito si neki prilepak. Jesmo. Nemoj tako jako. Ali ovaj prilepak je bar dobio moat. Šta si? Da, nije dobila čašu vode. Nisam dobila ni ja čašu vode, odmah da vam se požalim. Samo šampanje. Samo šampanjci neki, ja ne mogu više, ne znam šta je ovo. Nije dobio, da ti kažem. Sve onaj od ozgo nas nagradi, šta smo dobili i šta smo izgubili, uopšte je nebitno, nek smo samo živi i zdravi. Kako, kumo, nebitno, ti se uključuješ svih 10 mjeseci da pričaš o tome kako nisi dobila čašu vode, kako je onda nebitno? Išla žena po emisijama, nema gdje nije hodala. Što kaže drugim ljudima, isto tako kao što ti kako... O, majko moja, kako ste, ja ne mogu više da slušam, majke. Evo, vidi ovo, ni Ivana Šopić meni nije pripremila ni čašu vode, šta ja sad treba da radim? Šta ja sada radim? Da je ovo cijeli život treba sada da je nabijam na nos. Bože, ja da popijem, ono nema ništa. Hvala Bogu, ne udajem se, mada se ovo ništa. Pa Ivana Šopić je s tobom bila na plaži, na moru, a ne da ti priprema čašu vode. Uuu, kako smo se proveli, vidjeli ste u premijeri, mogli ste da ispratite. Što bi mi dala čašu vode? Ma ne tebi, ženo, draga, meni. Joj, gospođo, ja ne znam, evo nikako tu čašu vode da dobijete. Malo je i moje. Šta kažeš?
Ništa, rekao, sunčan dan sutra na Jali, pa možda Marijana i ja idemo na bazen negdje. Jel može malo jedna po jedna, pošto pričate svi u glas i onda se ništa ne čujete? A mi to zbog tamnog tena malo, jer smo pocrnili sve. Da. Bilo nam top na moru. Pa da ti kažem, zbog tog tamnog tena, malo ti je počelo sve da kipi, sem tamo gde treba da ti kipi, tu nema ništa. Tu su ti potkožni čirići. Jao, kumo, da znaš kako dobro uživo izgledam. Malo me sad kamera i širi ovdje, ali da me vidiš uživo, boga mi ne bi ti tako pričala. Vidim da ti kipi preliva, počelo ti opet da preliva na sve strane. Pa bolje da preliva nego da žulja. Samo tamo gde treba da ti preliva, tu nema ništa. Ma ne sikiraj se ti za to. Ne sikiraj se, to možemo sve da rješimo. Meni je ovako tip top. Pa da ti kažem, i meni je stvarno tip top. Uživam u apartmanu. Znaš kako kažu, bolje da ljulja nego da žulja. I ja isto uživam u apartmanu s mužem. I nazvala si svoju bivšu kumu, malo da se svađaš. Baš divno uživate, gospođo. Pa proganjat ću te do kraja života. O, majko moja, ja ću morati da tražim zabranu prilaska. Ja mislim samo treba paket vode da kupiš i reši da si problem. Koji te bi prišao? Pa ovo je već ugrožavanje javnog reda i mira. Javnog reda i mira na Pinku. Na tom istom Pinku gostovala sam i ja. Malo si bolesna gleda. Malo više. Pa da ti kažem upravo, vidiš. Šta ću, život me nije mazio ovih 10 mjeseci. Kuma, kad ti nešto priznaješ. Vidi se. Ne trebaš da se sladiš, kumo, sa tim što sam ja bolesna, jer ja koliko znam nisi ni ti baš zdrava, tako da nemoj da se nadmećemo sa tim ko je bolestan, ko je zdrav. Ja sam se malo prehladila na moru, ozdravit ću da će Bog sve dok sam zdrava i živa, ovako, ruke, noge, oči, sve to dobro. Tebe ispoštovala. Kad nisam bila baš najzdravija, to je već neka druga situacija. A to što ti nisi ispoštovala mene u baš takvom stanju... Ja bih samo da iskoristim priliku da kažem da pošalju poruku na 714 na 3030 za Uroša. Podržavamo, 714 3030. Ja upravo šaljem za sve, a ti samo kupiš po sviju. Gospođe, ali vama Dalila dužna nešto? Šta je srž problema? Dužna nešto? Ne. Ona je dužna i Bogu i narodu, da vam kažem. Kupila je od koga nije stigla, da kažem, od obuće, odeće. Došla je u jednoj haljini i jednim sandalama u drugi reality, a onda je tražila od cigareta te iste CD-vite koju sam slala. Onda nemojte da je zamerite što nije imala čašu vode da vam da. Nije imala ni haljinu da kupi, kamo li čašu vode da vam da. A ko tebe, Marijano, šta pita? Evo, niko me ne pita, ja sam odgovaram. Pa, kažete... Ja sam njen advokat. Ti si... Gordana, znaš kako kažu? Nije sramota nemati, sramota je ukras. Evo, sad trenutno ima, pa ćemo vam poslati šleper vode ako treba. Samo da je ostavite više na mjeru. Nije sramota nemati, sramota je ukrasti. Aha. Tako da, šta bi trebalo ovo da znači, gospođo? Nemojte upotivati dok te neko nešto ne pita. A nemoj ti da se svađaš sa mojom sadašnjom kumom, nemoj da si ljubomorna. Idi malo sa Karićem, hrani kokice, pa da prijeti vaši baremice. Idi hrani kokice sa Karićem. Hoću, gospodin, ništa ne brinite. Tako ste me učile tako da delite. Hvala Bogu, pa hranim kokice, a ne nešto drugo. Vi ste stvarno prave kume, da vam kažem. Pa jesmo. Vi ste stvarno prave kume, sve delite. Volimo što nas podržavate, sve. Sve ćemo da dijelimo, sve. Malo pre kao... Kažete, ne volite isti tip muškaraca, pa kako? Moja bivša kuma pobegla iz zadruge 3 zbog muškarca sa kojim si ti posle... Pa zato što tad nisu bile kokoške i nije mogao da hrane. A inače, nikad mu ništa nije smjela odgovoriti, a uvek izgrdio je kao psa. Tako je. Jeste, jeste, draga, jeste. Ko je mene izgrdio? Kad god je imao priliku, naružio te,
Pa one zbog koga si pobegla iz zadruge tri. A Stefan! A to je lutka moja, nemojte mi Stefana. Evo opet ga pozdravljamo mnogo, njega i Osmana i veliki pozdrav. Da udara što je jedan divan dečko. Ja, ovo ti stvarno. On može što hoće i da grdi i ovako i onako pustiti. Ma sve može. Kod tebe, pa kod tebe videli smo da sve može. A kod mene sve može, što da ne? Pa kod tebe sve može. Pa može. Može, može. Kako klevećate, gospodin. I tata bi, sine, da može. Pa da. Jugo, da. Jel može i kod Sergeja? Kod koga? Jel može i kod Sergeja? Ko je to? Ko je, gej neki nešto, ne kapiram nešto, tako sam čula. Pa onom kome si ostala dužna. A kome sam ja ostala dužna? Gdje su ti svi silni kome sam ja ostala dužna? Gdje ste? Gdje ste? Evo me na Pink televiziji, kome sam ja dužna nešto? Na Dedinju se nalazim, dođite svi, imate vremena, kome sam ja dužna? Nisi mu dala da jede. Ma evo, dužna sam i Bogu i narodu, ostavite me na miru, neću vam nikad ništa vratiti. Evo, ne vraćam nikom ništa, samo ću da uzimam. Ljudi moji, ja obično, ja ne znam u kojim gradovima sve nisam bila, da se iko pojavi da kaže ej. Dužna si crno na bijelo da mi pokaže. Pričate mi o nekim zatvorenim firmama gdje ste dužni državama milijone i milijone poreza i ne znam nija čega. Vi meni kažete da sam ja dužna nekom. E, Gordana, aj batali me više, majke ti, izađi mi iz života da stvarno ja ne bi morala da budem ta koja će tebe da tuži za uznemiravanje. Jer ovo je prevršilo svaku mjeru. Ne samo tebe, i tvojeg supruga i kompletnu porodicu da tuži. Ma kumo, vi rekao ste da uživate sa vašim momkom, mužem, šta li već u apartmanu. Što me zovete onda, uživajte bre. Širite i vi ljubav. Da ti kažem, ba... Možeš da... Tamo imate, hvala Bogu, vode i vode, pa da popijete malo, da se odmorite, da predate. Ona priča svoju priču, opusti. Na Instagramu, sa kime sam, šta sam, ko sam... Ma ko te, zašto se, pa ti da si meni bitna, bila bi mi odblokirana i bila bi u pratiocima tamo, da mi nešto značiš, ovo ne bi bila na blok listu. Koga boli uvo, gdje se ti provodiš, kim si ti, žena od 60-70 godine? Pa mogu sa mužovog profila da te pratim, jer ti rekao Milan prošli put. Što ne pratiš sa mužovog profila? Baš ti mi mnogo bitno da te pratim i sa mužovog profila. Toliko si me pitna. Gospode Bože, kako su ovo bolesnici, šta je ovo ljudi, šta je ovim glavama? Da, bolesno si, bolesno. Bože, daj samo zdravlje za pamet i kasno. Bože. Vi ste meni hit. Da. Baš tako. Slatka si. Slatki ste, gospođo. Čega se pametaš, ti ti lud ponosi. Budala se ponosi, a ti se ponosi što si bila moja kuma, tako da ne znam šta si ti uzvučala. To stvarno nema smisla. Ako priča, priča jedan. Aj, ljudi moji, što nisam ostala na moru, ja što ne produži ovo more, nego da dođem ovdje. Pozdrav za Staniju koja je procedila pamet. Što kaže, pametna devojka, iskusna devojka koja je prošla svet na jedan pametan način, a ne išla od nemila do nedraga i gajila ulica, nego gajila samohrana majka, što kaže, dete iz rata i tako dalje. Da, jedna vaspitana i kulturna devojka, obrazovana i sve ostalo. Koja je prepoznala u Marijani ono što je prepoznala, pa je zato i odbacila. O kome pričate, gospođo? O tebi, o tebi. A o meni, malo mešate... Odbačena, no, serija, odbačena. Odbačena. Nadam se ću glumiti u nekoj seriji odbačena. Marijana odbačena, gospođo. Da. Ja mislim da ste vi jedini koje ste odbačeni ovdje i zato i zovete uporno. Da ti kažem, ali ponovo prihvaćeni nećete biti. Ja imam svoje kumove, tako da ne moram da biram kumove. Imam i ja njih osmoro. Ne moram da biram kumove po realitiju, ne moram da biram kumove. Pa vidim, gospođo, baš ste onda dalili bili kuma. Slučajno možda. A ti si prijateljica na određeno vreme, kao i sve prijateljice koje su dosad bile. Tako je, ali ja bar imam platu, gospođa. Šta ste vi imali u čašu vode? Ja nisam čula. Kumo, slušaj, imaš poruku, jednu direktnu. Čekaj, Marijana. Gordana, imaš jednu poruku direktno od Osmana Karića. Slušaj šta ti kaže. Pozdrav za Osmana Karića. Slušaj šta kaže Osman Karić. Uopšte me ne zanima. Hoćeš saslušati ženo? Ženo stani. Oj sa, pruske, polako.
Stani! Osman Karić me uvijek ne pozivam da se zavljuje. Može tebe da pozavlja. Hoćeš li stati, gospođo? Možda ima neku šelu sa njegovim sinom. Eventualno druga strana. Kako se kaže na... Nemoj samo francuski opet da pričam. Slušaj poruku, kumo. Nemam potrebu. Reci kumi. Slušaj žene. Dajte joj vodu da predakne malo. Slušaj od Osmana Karića poruku. Evo, Boga mi Osman. Evo, Ivana, molim te reci, pa nemoj da ispadne da ja lažem. Kaže Osman. Ja ne želim da slušam od Osmana Karića poruku. Kaže Osman. Osman kaže. Zadima. Kaže Osman Karić iz Beograda sa Zvezdare. Ovako. Reci kumi da ću da je vodim kod Krleta na farmu koka. Samo mora da obuče dres Zvezdare da mi se ne izgubi među kokoškama. Pozdrav za Osmana Karića. Kako nećeš lijepu poruku da saslušaš mi? Kokoško jedna očerupana, da ne možeš biti očerupanija. Sve neke kokoške. Da. Pozdrav za tebe i Osmana. Joj, ja si dosadna, Bože, sačuva. Više ne možemo ženu nikoli da smijeti ništa. Širi je duži. Šta je? Ha? Ja širi je duži. Ne znam. U pravu ste. Tako je. Daj broj telefona da te nazovem da pričamo preko telefona. Aj preko telefona, ništa ne čujemo. Može i video poziv, daj samo broj. Ovako, live. Kumo, daj video poziv da te nazovem na Viber da se vidimo ovako live. Može, može. Ajde. A može, a? Ovo mi ti malo, a? Kako da ne? Neće moći. Za tebe pa kako da ne? Narukivala si ti od ove kume dosta toga. U 3 sata si me budio. Daj broj telefona da upišem. Aj, reci javno. 06. U 3 sata je uzemiravala kad si pravila čudo. I vidi ovo, bliži mi se opet besparica. Mogla bi te vrlo brzo nazvat. Zato daj broj telefona. Potrošilo je sve na pivo. Potrošilo se, vidi veliki šef što je dao i kaže, Jalila, za dalje se snalazi. Sram te bilo, bre. Daj mi broj telefona. Ma kako da ne? Daj mi broj. Šalji broj, šalji broj. Želim da budem dečko tvoj. Pametan, veliki pozdrav i opet ću reći za Miću, za lepog Miću koji mi je rekao čovek lepo. Da se ne petljam sa jednom lopatkom. Veliki pozdrav za lepog Miću koji mi je rekao da dignem ruke od jedne takve osobe. O, dobila sam tvoj broj direktno. Vidi ovo sad. 064 975 1-0 i neću dalje da kažem. Neću reći ova dva poslednja broja, ali stigo broj, kumo. Pa možeš da ti kažem, ja ću te prijaviti, možeš? Možeš? Pa možeš? Pa ja ću tebe prijaviti što me zoveš svaki put u emisiju, maltretiraš ovo. Ja imam pravo da zovem kao i svi gledati. Ma nemaš pravo da zoveš svaki dan, ženo Božija. Kao i svi gledati što ga zovu. A ti pročitaj javno moj broj, pa se vidimo na sve. Još jednom idemo da utvrde gradivo. 064-975-1-0 i dva poslednja nećemo reći. Pa ja ti kažem. Pa ja tebi kažem da neću reći dva poslednja broja. Sad je to i to je serija brojeva, mogu da nagađaju, znaš koliko. Pozdrav za Borisa i za Nikolu koji nas trenutno gledaju za frizere, za šminkere od nas tri. Pa ja nisam osoba koja mena brojeva koja ima muž mora da diže kredite, plaća kartice, telefone i sve ostalo. Sve u životu što sam... Sve neko plaćanje, šta je ovo? Sve neke pare, sve se oko toga mota. Radila i zaradila, čak tebi davala. Kumo, zvaću te posle emisije, budi u pripravnosti oko 4 ujutru. Da nemaš golovi bosa, da pušiš cigare, da nosiš sandale, duge one, čizme sandale sa perkom, da si vrlo dobro, koje si naručila od kume. Vrlo dobro.
Goco, idemo dalje sa emisijom. Hvala vam. Idemo dalje, Goci. Dobro smo tvoje broje uživanje. Ostanite legendom. Do kraja i čujemo se nekom narednom prilikom. Do tada ćemo da čitamo Twitter. Po! Po, po! Kaže, samo kažem, Dalila se ponaša